kako da vas, da vas oslovim? Drugari, kolege, prijatelji, kolege. Da, drugari, prijatelji i kolege. I kolege. Bataki i Prika. Tako je. Tako je. Moj učitelj, Tomislav G. Panajotović. Tega pa, da, tuva, tega pa, tuva. Tega pa. I legenda, čovjek koji je obeležio pirotsko glumište, prvak pirotskog, ja bih dodao srpskog narodnog pozorišta, srpskog pozorišta, Aleksandar Živković. Alias Aca. Aca Lisa. Prike, aplauz. Tako. Tomislav Panajotović, Bataki, ti znaš, kad smo krenuli, on je bio opasan urednik. Jeste. A? Jeste. Ne možemo prideš ni sa svoja motku. Ništa. Peda tamo u kancelariju, on kod njega. Da, da, da. Ali Peda je išao u komitet po stav, ali ovo je izbjegavao. Po svoje mišljenje, ovo je imao svoje mišljenje. A on je imao svoje mišljenje, da. Ali ga je krio. Išao je kod Pede da ga, da, da, da ga promešaju malo. Ja ću si... Prike, ti ću, ajde u odbrani ovoga što smo rekli, Bataki, ja šta kažeš? Za stav. I mišljenje. Dokaz da sve ne teče i sve se ne menja jeste ovaj naš današnji susret. Neposredno od ovoga mesta, levo, kako se to može reći, jedno 50-ak metara, pre 20-ak i nekoliko godina bili smo zajedno na istom mestu, ispred mikrofona, iza mikrofona i tako dalje. Bili smo novinari Radio Pirota. Ovoga puta se nalazimo u novoj staroj radio stanici, portalu Nenada Paunovića, čiji je san bio da ima svoj radio, a ja sam ga stimulizao na taj način što sam mu obustavljao pojedine priloge. On kaže zašto, ja kažem kad napraviš svoj radio, onda ćeš to da puštaš. Sećaš se, Bataki, kako me brukao? On je me poslušao izričito i evo napravio svoj radio i ja sa strahom puštam plus Radio Pirot, da vidim šta je to što ja nisam smeo da pustim, a što ume da kaže sam od odluče. Za sada nisam prestrašen, ponosim se onim što čujem. Temperament je nešto izraženiji nego što bi odgovaralo na prije mojim godinama, ali to ne umanjuje ni na koji način vrednost Nenada Paunovića. Bataki, ne bi ovo što sad pišem kod njega i Pede ne bi prošlo. ja mislim. Moram budem iskren. Ja sam Piroćanac, meko Ć, S, Š, i kad je Aca krenuo, dobro, Goca je od tuda negdje. Ali kad Bataki krene... Gornje, iz Gornjeg Milanovca. Da, ali kad Bataki krene, pa pun glas, pa da govori, ja se sakrijem negdje i divio sam se njemu na jedan način, tebi na drugi način, jer ste obojica bili najbolji u svom poslu. I čekao sam trenutak da se ovo dogodi. A jedan od razloga je, prvo, Aca dobio nedavno nagradu, ono, i pustit ću Aca, nemoj da brineš, ono, kontramiting sale Sloba Milošević, Toma sa njegovim britkim jezikom, sve on, ja sić o tim, ali što treba da kaže, on kaže. I u sve to, bre, vas dvojica ste obeležili 65 godina matura. Prekjuč. Da. I koliko ste bili, Bataki? 11. Jedva se sam... Ja dao sam oglas preko TV Pirotizm i na kraju sam napisao na pirotskom: dojdite da se prebrojimo. I prebrojaste se. 11. Prekjer, falio neko ili nažalost otišli? Mnogi otišli. Ajde. Za takve skupove, za takve prilike, treba da dođu oni koji vole da dođu. Mi imamo na sreću još nekoliko kolega koji su živi uglavnom i zdravi uglavnom, ali koji su i ranije imali druga posla nego da dođu na obeležavanje godišnjice mature. I ovoga puta su oni izostali, najpretpostavljam, zato što imaju jak razlog da to bude. Najčešće je to zdravstveni razlog. Međutim, oni koji su došli pokazali su vrhunsku volju,
svako od nas u godinama u kojima jesmo, a to je znači zagadili smo duboko u devetu deceniju života, ima poneki zdravstveni problem, ali se to juče na skupu ni jednog trenutka nije moglo da vidi. Bataki, ti i ja smo odavde iz ovaj kamik. On je iz obližnjeg naselja, Nova Mala, ti i ja smo baš rođeni u Pirotu. I to me Piroćana staro, no ja se šalimo za ovo Nova Mala. Ovi koji ne žive, evo ga klima glavom, sad će ono njegovo. Ovi koji ne žive u Pirotu, prvo kako orate, a drugo šta kažu za vas, šta kažu za Pirot, vale li nešto ili si ću tu? Vidio sam Malču, tvog, mog daljeg rođaka. Vidio sam tamo još neke, to mi na čerka stavila na Facebook. Ko je tu bio? A, vidio sam ovoga što je u SSRN bio. Jovana Tričkovića. Ja, Josu Tričkovića. Bio je direktor Dunav osiguranja. Bio je Siniša Janković. Siniša Janković. Kadašnji direktor Poleta i Jugobanke. Da. A Joca Tričković je bio direktor Duna osiguranja. Jeste, ali je bio i političar. Nikola Mladić je bio direktor Feršpeda, znači sve direktor do direktora. Sve, kako se to drugačije kaže, ne znam. Moj prijatelj do mog prijatelja. Da, e, tako, moj prijatelj do mog prijatelja. Vidio sam i neke ženske tamo. Jeste, tri. Imali smo tri časne dame koje su bile ukras našeg skupa i svojevremeno i sada. I koje su uprko svim problemima sa kojima se sučeljavaju ljudi u našim godinama, juče došle, bile dobro raspoložene i do posljednjeg trenutka bile tamo gde smo se bili okupili posle svečane sednice. Da li to i mene godine stižu, tek uvek kad sretnem nekoga, vaš vrs, što se kaže, uvek pitam koja si godište, da se izmerim, da vidim. Pa ne znam, u tim godinama stvarno čovjek počinje da misli odim rečku što... Pakujemo li se polako ili verujemo? Pa gledaj, ne treba se plašiti, ne treba, to je nevinova proces. Ne, ajde, hoće ozbiljno da me obodrete malo. Pa sigurno, ne treba, to si je... Ne treba uopšte razmišljati na taj način. Hoće bude, će si bude. U odnosu na ranije, šta si recimo smanjio? Pa nije da sam smanjio, nego ne mogu. Eto, nisam te da kažem, ne možeš, nego... Od aparoša na sve mislim. Na sve mislim i ja. Tomo ima malo problem, posvađao se s Kukom, ali ovako, pogledaj ga. Da, on malo liko deluje. Farbao sam se posebno sada za... Da, mene napuštila kosa. A ti, Bataki, imaš frizuru bela. A gledaj priko. E pa dobro. To je sve genetika. Stvari u genetici. Ja sećam njegov ćale, imao oštru kosu kao četka. Da, i bio je crnbe, on je dolazio kod tebe. Vidjeli smo se. I tako. Bataki, ja se divim kako pamtiš ti čoveče ove uloge. Pa gledaj. Ima li tehnika neka? Ma ne, nema tehnika, ali mislim da je to stvar u vežbanju. U vežbi. Znači malo vijugice. Ja sad kad sam primao nagradu i onda sam razmišljao šta ću kažem, izdvojio četiri teze u kolima. Tu i to. Kad sam izašao tamo, sve sam zaboravio i rekao sam nešto peto. Ima li to? Prikaj, ti si držao govora često. Prvo kada je reč o... Ne, govorimo o tome, pamtimo li se? Kada je reč o mom prijatelju... On je čudo prirode, čoveče, kako govori Slava. Od koga sam stariji godinu dana, od uvek sam se divio njegove mogućnosti da upamti tekst tako da mi je pre možda mesec ili dva, kad sam ga pitao kako to pamti, počeo od neke klasične pozorišne predstave od pre 20. godina, počeo da govori tekst iz uloge bez ikakve greške. Ono što na startu moram da kažem pre nego što budemo govorili o pirotskom govoru i tako dalje, mi smo kao Iljf i Petrov, znači mi smo kao Pat i Patašon, mi smo i tako dalje
jedan bez drugog u toj oblasti, kada je reč o pirotskom govoru, ne ide. Tandem. Da. Ja moram najiskrenije da kažem, to nikada nisam, ne samo što nisam krivo, nego sam isticao, da su tekstovi koje sam ja pisao profesionalno, apsolutno bili bez duše da ih ne čita i ne izvodi Aca Živković. Prema tome, kad ja sam čitam to što sam napisao ili kad neko drugi pokušava da čita, to apsolutno ne liči na ono kako oživi Aleksandar Živković, koji unese celoga sebe u tekst. Ma iz oči mu izlazi da to doživljava. Jeste. Da. I to je izvanredna stvar. Mi kad govorimo o pirotskom govoru, znači, juče je bila jedna emisija na Radio Beogradu, u 10 časova i 5 minuta na prvom programu Radio Beograda, snimane možda pre jednu godinu dana. Centralni prepodnevni termin. Ali glavna stvar koju smo mi rekli damama koje su došle odlične novinarke, to je da je najveći pirotski brend, pirotski govor, znači u konkurenciji sa Kačkavaljem, sa Peglanom Kobasicom, koji su brendovi za gušu, pirotski govor je brend za dušu. I za znači, bez, ne mora da bude piroćanac sa Kačkavaljem i sa Peglanom Kobasicom ili sa Ćilimom. Piroćanac je onaj ko u duši nosi pirotski govor. To nije samo govor, to je duša koja izlazi iz čoveka i koja ga predstavlja u njegovom najboljem mogućem svetlu. Znači, u njegovom originalnom svetlu. Ma tako, Toma i ja se u nekim stvarima razilazimo kad je u pitanju pirotski govor. Jer su počeli različiti stihoklepci da pišu. Pretpostavljam da ovo što ti, Toma, taj tandem, taj način pisanja i taj pirotski govor, Tomin, pretpostavljam da ti najlakše da ti leži. Čitam to, ima različitih i prosto ponekad se nerviram kad vidim nešto što nije naše izvorno pirotsko. Jeste, pa stvari je znaš u čemu. Zato što Toma piše najpirotskiji pirotski. Tako je, to. Ima drugi koji pišu, ali to znaš šta. Svako, prljami pirotski. Oni upotrebljavaju reči koje su, svako selo na Staroj planini ima. Bravo. Razlikuje se u dijalektu. Da. E sad, zavisno od toga šta uzme i ovo. Tako da se on, po meni, je najoriginalniji i ja njegove tekstove najlakše učim i najviše su mi prijemčivi. To sam teo, to mi interesuje. Da, da. Ono što je vrlo važno, od kako zajedno radimo na ovom poslu, Aca ima maksimalnu moguću slobodu u interpretaciji tekstova. Znači, bilo je ko zna stotina, pa možda i hiljadu tekstova koje je interpretirao, sa pravom da ukoliko naiđe na reč ili na sklopu rečenici koji ne odgovara, da to izgovori onako kako misli da treba. Znači, bez ikakve sujete moje autorske i tako dalje, jer na taj način on meni pomaže da pogodimo apsolutno cilj. I zato on lako izgovara pirotski tekst na pirotskom govoru koji ja pišem, zato što pored ostalog on to doživljava i prilagođava onome kako on osjeća pirotski tekst. E sad, ja sam, izvini Aco, ja sam dete fudbalera, ali i upravnika pozorišta i reditelja. Tako da znam mnoge predstave, sedeo sam i slušao. Zoran Radmilović, recimo, evo ti, to su glumci koji osjećaju tekst i dograđuju ga, sam dobro rekao, dograđuju ga i daju mu dušu, tako da ti od autora imaš punu slobodu. Tako je, tako. Ja, recimo, meni je važno, važna mi je fabula, priča mi je važna. Tako je, kostur. Da, kostur mi je važan. Iza toga što on kaže daje mi punu slobodu, da ja to prilagodim on načinu govorenja. Ako je neka reč takva, ja nađem sinonim te reči koji meni odgovara i ja ga upotrebim. Ma tako, sad odmah ću da te zateknem. On je napisao 1000 tekstova. Daj mi sad minut jednog teksta, njegovog. Njegovog teksta? Ajde, jedan, dva... Zdravicu. Pa zdravicu mogu da izgovorim. Ajde. Ja sam tu zdravicu govorio, ako smo bili jedan istorica na proslavi ove 65 godina mature, i naravno
oduševili. I pre toga je ušao Vladica Tošić, aha, generacija koja slavi 30 godina mature. 30 godina mature i treba da uđu oni. Ja sam počeo zdravicu, on je ostao da je čuje. Pa mi kaže, Čikaco, molim te, jel može sada kad uđe... Ajde kod nas! Kad uđe naša generacija, ja te molim da tu zdravicu izgovoriš i našoj generaciji. I ja sam ostao. I toj generaciji izgovorio zdravicu. Ajde sa svim Piroćancima. Da. E pa našinci, ajde, neka vijerlija. Da ne idete po čužda koletija, da rečete na rđu rđa, na popa pop, pa posle nek viture u top. Ama, i ne močajte mnogo uz vetar. Dobro je da se nekada i pregrone. Jer bo raskrečili se nekoj sveti Petar i sunce i mesec vi ima za salne. I teka našinac, ne pcuj, ne preti kad ne je zor. Reči neći puti dume blađe. Jer bo znaje se, na čuždo dupe malko su i stoto jađe. Ne glođi narod, račun da vodiš, da znaješ, na nikoga li ne zgodiš. Ha, će te počeša čužda ručica, ona, kad prdne kukavica. Skaraju li se golemci, znaj, gledaj si rabot, staj si na stranu, jer boniče se pomire na kraj, a na tep će on odu milu nam. I nemoj se mnogo u čuždu udzrtaš, nemoj da običaš ćelepir, jer bo znaje se, od ikradeno, dadeno i omudine, nikoj ne je videl air. Na drugoga nikada ne gledaju tanjir, ne sa irise sa sjebanđije. Što ga znaješ? Najdeš se u bezdir, pa se i na tebo koši ovije. Ej te ka našinac, ke koje daje sa sreću nekije. Kude da pojdeš? Krivinu vače. Jer bo zgaziš li negde lukat, ne pomagu ti ni kožne gače. Živeli. Ajde pa tako, živeli. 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 Živeli u toj igri. Hoću da kažem nešto... Priznaj kad si pisao. To sam pisao pre 35-40 godina. A sad, da li smem da kažem da je i danas aktuelno? Upravo to. To. Svaka reč, svaka rečenica govori o svemu, o karakterologiji Piroćanca, o ovome, o onome, o... Upravo i dan danas ja je. Evo, Aca mi je sada pružio priliku da kažem nešto, da ovaj naš razgovor i ovo što radi sada... Ovo je istorija. Radio tvoje ovde, tačno, na neki način, istorija u onom smislu što o pirotskom govoru sada govori na način kako bi trebalo da se govori u naučnim institucijama. Da to ne bude lažljiva stvar, ja sad moram da kažem sledeće. Mijelko Rasnički je rubrika počeo da izlazi 1954. godine. Inicijator je bio Nikola Petrović, sudija iz Brloga. Iza toga je Mijelko imao čudnu sudbinu od suđenja, proganjanja, opismenjavanja itd. itd. Pisali su razni autori. Ja sećam i Pauni i Vlasta Bađa su pisali. Ali sem dvojice koji su završili književnost i pored ostalo na fakultetu učili dijalektologiju, Jovan Manić, koji je bio direktor, i Momčilo Cvetković, ni jedan od onih koji su pisali rubriku Mijalko Rasnički nije proučavao dijalekt na ozbiljan način. Sada, da ne budem loše shvaćen, od prvog trenutka moja namera bila je da ako već krenem u taj posao, a mnogo sam razmišljao o tome šta treba da uradim, potrebno je da izučim sve ono što je najdirektnije vezano za Piroćance, sve elemente i karakteristike naše etničke grupe, a to je znači istorija, etnologija, dijalektologija i sve ono što uz to ide. Na kraju, jedna od najozbiljnijih knjiga koju sam napisao je ono što je sada Aca pomenuo, ne kao knjigu, nego znači u naslovu je karakterologija, znači Piroćanci, karakterologija stanovništva Pirotskog kraja. Iz onoga što znači ta to što sam ja napisao, znači kao zdravica, je suština ono što sam ja napisao na 450 strana knjige, koji je, sad da budem neskroman, akademik Petar Vlaković, jedan od najelitnijih jugoslovenskih, svojevremeno i evropskih etnologa i karakterologa, je rekao da je to
sada ću da preteram, ali ću reći tačno, znači da je to doprinos, pored ostalo, evropskoj i svjetskoj nauci, kada je reč o oblasti dijalektologije. I da kažemo o tome, vi građanje, znači, često kažete ne. Aca je video u čemu je stvar. Ne, šalim se. A kažete, to ne je Pirosi, to Selsije. Naravno, nije Pirosi ni Selsije. Pirot je, pa posebno Nova Mala, znači i pojedini krajevi sa periferije Pirota, su pravi konglomerat govora i dijalekata. Da. U Novoj Mali ti imaš Sinoglavce, Ralince, Oblačanje, ne znam, i tako dalje, i tako dalje. Ljudi su se doseljavali iz sela i sa sobom donosili i običaje i govor, nešto se izgubilo i nešto i ostalo, tako da se govor ovih ljudi koji žive, na primjer, u Novoj Mali ili nekoj od prigradskih naselja, po mnogo čemu, jer sad ima doseljavanje, po mnogo čemu razlikuje od govora starih Piroćanaca, koje je Mirjana Igić genijalno utvrdila i upisala. Prema tome, razlike i ima, ali je umjetnost koju smo težili, i Jaca i ja, to je da nađemo nešto što je karakteristično pirotski govor, sa svim elementima, znači niti je gradski, niti je selski, nego je pirotski, kao što ljudi na različite načine govore engleski i sa akcentima i bez akcenata, tako je. Amerikanci i Englezi, recimo. Da. Da, ali ovo ima i to što je u jednoj reči razumeš mnogo toga što je sočno. U ovoj zdravici je toliko toga slikovito rečeno. Mislim da oratenje pirotsko ima upravo i tu dimenziju koja je jako bitna, tu slikovitost. Pa ne oratenje, to je suština. Tako je. To je suština, odlika, suština svega. Svaka reč je na neki način i poučna za onoga ko sluša i ko to je, u stvari, kao što reče, odlika Pirotjanac. Tekst koji ja sam pokušavao da napravim ogled, kako se to kaže, da prevedem tekst zdravice na srpski, na zvanični jezik, to ne liči ni na šta. Liči na nešto, ja mogu da napravim da ima i rimu, da ima i metriku i sve što treba, ali ono nema dušu. To nije to. I to što Aca kaže, svaka reč koja je tamo upotrebljena ima dušu. I ta duša znači čini suštinu i karaktera Pirotjanaca i činjenica da smo mi kroz istoriju, znači, pokazivali baš takav karakter. Hoće da kažemo i i tako dalje. Da. Ali smo uvijek obazrivi da ne pišemo mnogo uz vetar. Da pazimo, sve si rekao. I tako dalje. Ne, hoću da kažem da šta je to što je karakteristično za Pirotjance, kao ti, mi nemamo specijalne junake koji su se busaju u grudi i tako dalje. Jeste da smo hrabri, jeste da smo pošteni, da smo časni i tako dalje, ali smo mi, ono što je napisao Jovan Cvijić u svom naučnom radu u Balkanskom poluostrvu, nas karakteriše prvenstveno realistička crta duše, za razliku od zapadnosrbijanaca, od onih, od crnogoraca i ostalih i tako dalje. Realistična crta duše. Znamo mi i šta je junaštvo, ali znamo i šta je zaštititi se od opasnosti, znamo kada treba krenuti u napad, ali kada se treba i povući i tako dalje. Naša goca pokojna. E, samo da, upravo ću to da, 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 da. Prvo treba reći jednu stvar, zbog čega, kako sam ja počeo da se interesujem za pirotski govor. Govorio sam ga normalno. Kada se je počeo sa radom taj prvi elektronski medio, Radio Pirot, televizije nije bilo tada, on je bio urednik programa, on je u šemi programskoj ubacio emisiju koja se zvala Sedenjka, išla je jednom nedeljom. Subotom, ja mislim da je išla, ili ne, kada je nedelja? More, nedelja prepodne. Aha, Sedenjka. Da. I tu je taj imaginarni lik Mijalka, koji sam ja počeo da interpretiram. To me je zaintrigiralo, tako sam ja počeo da se sve više i više interesujem za pirotski govor, za pirot, i danas, eto, slovim za jednog od... I nalazi se na naslov na koricama knjige o Mijalku Rasniću. Da, tako da, eto to... Ti si simbol. God se imalo ono, sećaš se, aj ti kaži. Gordana Hadžić, Gornja Milanovčanka,
je mnogo volela da nauči pirotski govor. I sada čita neki tekst gdje piše pol, pa apostrof, pa k. I ona ga čita polk, polk. Ja kažem, Goco, ne polk, polk, nego polek, polek. Tako da, ko nije piroćanac, recimo, tako je, to neće moći, ovog podnevlja neće moći da nauči nikada piroski. To će biti, mislim, karikiranje. Ovako, s obzirom da će ovo ići na radio i trajeće 30 minuta, mi smo sada verovali ili ne na 25. minutu. Toma Panojotović bi sad rekao, dosta je više, seci, dugačko je. A imam ja sad da dodam nešto. Dajde. Ako se sećaš i ti, Nenade, a i ti, Aco, sigurno, bez obzira što je naša tehnika kojom je raspolagao Radio Pirot bila na najnižem mogućem nivou mogućem, mi smo pravili... Stari studio Radio Beograd. ...u rubrici Mijalko i Sedenća. Mi smo pravili intervjue sa najvećim umetnicima koji su dolazi ovde. Zdravko Čolić, Đorđe Marjanović, da, i mnogi drugi koji su dolazi ovde. Na koji način? Mi napravimo intervju sa tim ličnostima i za toga izdvojimo pojedine delove, a ubacimo, Aca piše vezu između toga. Kao pita, kako ti Đorđe, bo ti tu, i kako Čolić, i tako dalje. Tako da je to, bez obzira što montaža nije bila, ne znam kako, tehnički uređena, bilo izvanredno interesantno. Prema tome, ne znam da se on čak i seća koliko smo mi zvaničnih ličnosti, uglednih i tako dalje, pustali i koje je on... Ja sam sa mnogim od njih intervjua radio. To je bila najslušanija emisija. Just. Najslušanija. Ljudi su ostavljali bez svoju rabotu da sluša Sedenću. Ma jer taki. Televizije nije bilo. Sve, ali... Urnebesan smeh, bis, si doživljavao govoreći jedan tekst, sad neka me shvate ko kako hoće, jer to je tekst koji je napisan, tekst koji si ti govorio, to je tekst Dragana Jovanovića. Da, miting i kontramiting. Tako je. Bilo. Svaka sličnost je slučajna, imaš 3,5-4 minuta izvuci jednu sekvencu. Sad. Ja ne znam, bre, ko se ovo napravi, sve se zamuti, majko. Ne znaš ko će ostane bulj, koja će ispliva na površinu. Još se, bre, ne može završi. Još se ne može izbistri. Ali kako ja nadrljam, mani, ne zakazuvanje. Beše tornik, glupav dan. Ma ne kazuju za džabe kod nas u Belu Palanku za nekoga, glup ko tornik. Ono glupi i ponedelnik. A motornik je mnogo glupo. Ej, na tija dan zakazali u Beograd miting, idemo da podržimo ovoga naševoga. I kurečini saberu na igralište, kod stočni pijac, kobajaki zgodno mesto. Jer svi seljaci znaju di je stočni pijac. Ej, da gebe. Još. A, još? Još. Ajde, Sale. Dobro. Jel mogu ja od početka pa nek izgovorim? Može. Oteraj sve pa ćemo da vidimo koliko. Da. Ajde. Ja ne znam, rekao se ovoj napravima. Sve se zamuti. Ne znaje se više ni koja će ostane mulj, šta će ispliva na površinu. I još se ne može bre izbistri. Ama kako se ja? Kako ga ja nadrljam? Mani, ne zakazujem. Beše tornik. Glupav dan, mama. Ma neka zaju za džabe kod nas u Belu Palanku za nekoga, glup kotornik. Ono glupavi ponedelnik. A motornik je mnogo glupav. Ej, na tija dan zakazali u Beograd miting, idemo da podržimo ovoga našega. I kudečeni saberu na igralište kod stočni pijac. Kovo jak je zgodno mesto, jer svi seljaci znaju di je stočni pijac. Ej, da ga je. Neki rekoše da će dojde i Dača iz Moskvu. Te dumam, ako može Dača da dodi čak iz Moskvu za ovoga naševog, pa mogu i ja iz Palanku. A imam si doma rabotu, ne da nemam kvo da si rabotim okolo kuću. Obleko se u čisto i toplo, žena mi iz Parmansko ovček izvadila košuljku, u nju sam se venčao.
Tu nju će si mi sarani. Pa i kaputinu natreso nekoj odi svadbu. Tesan mi u ramenata, steza mi u grbinu, ne mog si ispravim. Ama to je i crkveno i mrtveno. Dojdo se obalje na stočni pijac, vidim zbravo se dosta svet, neći poznavam, neći ne poznavam. Jebešli koji su mora su seljaci to iz selišta, zinulo im dupe za dnevnicu. A došeli presednik sale, belopalanački, on će ide s nas. A tu va i onaj Kosta, Krivošija, što nakrivio ovako glavu koga i dar. E on će ni pouči koje dokamo. Te mi smo slobi, ni te slobo mi te volimo, te sloba je naš. Ma isto bre sveke koji za Titu 45. Godinu što su se drali ispred hotel Remizijana. I sad neki rekoše, Nemanja će ni bude vođa puta. E, a što Nemanja? E po on kad išu u prekomandu, prolazio kroz Beograd s kamioni. E, odmah sam znao da će nešto da najbemo, tako se i potrebi. Natrpamo se autobus, ko stoka. Svi se guruju da sednu do prozora. Ja ne znam kad smo to narod, da ga ven će se pobijemo za mesto autobusa i koje ću vidim. Kažu, dača ga nema iz Moskvu, zima, led na aerodrom, ne može avion da sleti. Pa dobro bre, što ne sleti bre ovde u Palanku, nema led. Jer ovi vuzvoleri iz Jedinstvo, sve ga izrovaše. Po cel dan ritu loptu, samo da ulezne u nišku zonu. Mislim se da pitujem saveta presednika da avion sleti u pod nas u Palanku, ama me sramotača me zajebavaju vi vuzvoleri. Nego pojdomo da ne odocnimo. Lale, šofer, nagario ga kroz Sićevo stradati u vati. Da li će se skrljamo u Nišavu, jel u neku cisternu? Okrenem se ja ovo koje oko mene, vidim sve to i zaspalo. I koje će raboti, majće spim i ja, nek si jebe mater da ne gledam ko će izginemo. Zaspao sam ja i koje ću sa njuje, nekakve karakondžule jure me po Beograd. A Beograd, savo ruševin od bombardovanja. Jure me karakonđule, a ja nikako da potrebim našivi autobus. Probudi se, sav sam se oznudio. Kad ona budala Nemanja bere se ko magare. Beograd, spremete se ljudi i pazete da se ne obrukamo. Uđemo u Beograd i tu i kod Svetog Savu, gdje su ga Turci zapalili, će ostavimo autobus. E, Savo, Savo, 50 godine ti ne možno pravimo crkvu. Još majstoraca počeo do zida, pa zajebao, kažu, bil mason. E, tu joj stavimo autobus, pa do Teraziju ćemo peške. Kažu, ne je daleko. Koliko od Remizijanu do naše palanačko groblje? E, šta je za budalu 20 km? Dadoše ni transparenti, mene dadoše ono slovo mi te volimo. I opet sumnjiva rabota. Nemanje ide prvi, a naši predsednik sale zaostaje. Prolazimo pored jednog taksistu, a on se ucrnuo ovako u mojvi transparenti, pljunu me. Pljunu me, bre. Kaže mi, jebote slobov, čaru! I sad si ja nešto mislim. Mo dok li ovaj stao da imam ovce, mame, muganovi? Ma mora da je neki palančanin, jer vam inače lone pisuje da sam ovčar. Pitamo jednog milicajca za Terazije. On mi gleda, usmivka se, neće da ni kaže. Lepo vidiš da ni zajebava. Kad daj na tam, stigamo do pravni fakultet. Ka tamo studenti. Zbrali se breko za kosovsku bitku. Kao ona budala Nemanja, pošal pravo na njih da se rukujemo i posle svi zajedno da idemo da podržimo ovog naševog. Kad očeš, a otešeni transparenti poudri. I poruđi, pogledaj. Ma ne gledu bre kude bio. Pote pašeni kotelci u zelje. Ko da smo bre u tuđe orali. Oni biju, a ženi ni gađu s jajca. Sve mi usraše kaput. Ovamo ja nema da poveraju da sam bil na mitin za Miloševića. Do mene cigani najde. Isto, sav usrat. A si čega pogodili u oko, da ga iskjorave, mamo je. Kaže mi, jebate Miloševića i suvu ranu i dnevnicu, di si me doveo ovdje, Dragane, da poginem. A jemu kaže, čuti be, mame, ti ga ciga se, čuti bre. Kad smo izdržali okupaciju, Nemci, Bugarija, ti izdržimo bre, ovi Beograđani. Važno je da mi ne udaramo prvi. Jer ovaj Boško Poštar poče da im vrča bijenje, pa ga još poviše te paše. Ne može bres nikad ima ko šiptari. I malko što ni te paše,
nego će li one kod Raškovića da ni pokrste. Vodiš ni tu i pored skupštinu, što još mjesto raca pravio, kad tamo kod fontanu uvatili šefa na SPS iz bamburek i uče ga da pliva. I da vidiš pliva Zavalija u decembar mjesec na suvom mrazicu, pa ja kažem na najdena ciganina, vidiš li be mame ti ga ciganske, vidiš li, a? Vidiš li da on loše ima pološe? Ma samo te paše. A ovajem bijenem se nauči da pliva u decembar mjesec na suvom mrazicu. Dovedoše mi kod Draškovića na 20 metra. A ovaj Drašković, bre, stoji ispred spomenik na Mihajla i samo seva s oči. A glas mu, keko da je jeo od vodenički kamik. Najdan se ustrao strah, kaže mi, ovaj će ni pokolje. Reko, neće me, deve, ne boj se me, ne, on te kao. Kad čujem Nemanju Diviće, dizete tri prsta da ostanemo živi. I vidim ja i naš i predsjednik sale digao tri prsta. TTK, svi digamo tri prsta. Krst, tiše nije puštiš, aj, kaže, sad idite pri onog vaše oka. Dojdemo na terazije, kad ima šta da vidiš. Oko Miloševića, milicija koliko hoćeš. I tu ću se pazajebem. Kažem na jednog milicajca, pa dobro, bre, druže, bre, što, bre, dozvoliste, bre, što, bre, da ni bio na koji, bre, kogo veda. On je pitao, dakle si ti prijatelj? Ja mu kažem da sam iz Palanku, da sam došel da podržim Miloševića. A on će me posere pred celo društvo. A za koji si, kaže, kurac ti dovodio u Beograd kad si iz Palanku, a? Pa ti li će, bre, da učiš Beograđani šta da rade, a? I svi udri u smijanje. Vidim ja smije se i naši predsjednik saleti mi beše došlo da ga uvatim za gušav na koma leckog i da ga istresanj iz pantalone. Ništa ne sam zapamtil od Miloševića govor. Kroz glavu mi prodi samo ono što me zajebo onaj pandur. Ko posrani se vrtivo do autobus. Kadu ima šta da vidiš. Na autobus svi prozori potrošeni. U autobus duva promaja ako nisi ćevačku klisuru. Nećemo mi ćebići na šofer šajnu. Ali mora se probuši rupa da šofer vidi di vozi. Da ne otidemo negde u pizdu materiju samo nije što i treba. U neko doba vratimo se u Palanku. Ej, toliko da lažu bre u ovija dnevnik. Šačica sudenata, šačica demonstranata. Ono se bre cel Beograd ilgal na Miloševića da ga izede. A i on, šta me pa on zadužio? I da mi ne je na ženu brat. Iz koga sam zapel da idem u Beograd. S Nemanju Snajdena ciganina. I sa Saleta, predsjednika. Jevo mi Sale predsjednik. I ova koji sam rešio. S neprovereni ljudi. Pogotovo kad je glupi tornik. Ni na močanje više ne idem zajedno. Ajde. Bravo, Bataki. Bataki, gotovo. Hvala lepo. Imate li još nešto da dodate? Ne. U svoju odbranu?